Svaka deseta žena nikada više ne želi da rodi zbog iskustva koje je doživjela u porodilištu. To je poražavajući podatak Centra za mame. Sada su tri pravnice odlučile da pomognu. One su formirale tim za pomoć ženama koje su preživjele akušersko nasilje. Kako žene mogu da prijave nasilje i zašto je važno da to učine? O tome razgovaram sa advokaticom Marinom Mijatović, jednom od pravnica koje će se žene obraćati za pomoć. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Dakle, vi, vaše koleginice Ivana Soković-Krsmanović i Jelena Stanković, odlučile ste da napravite tim. Šta vas je navelo na to? Pa, prvo su se žene nama obratile. Dakle, jedan po jedan slučaj i onda smo shvatile da tu ima mnogo više slučaja od onoga što smo mi očekivale i da bismo lakše pomogle. Onda smo se nas tri udružile jer je lakše kad sarađujete, naravno, sa koleginicama koje znaju ovu materiju, koje su upoznate sa problemima u okviru zdravstvene zaštite. Da, i ova vest je odjeknula domaćim medijima poslednjih nekoliko dana. Jel već ima žena koje su vam se obratile? Da, imamo preko 70 prijava za sada. Na ovaj mail koji smo ostavili, dakle, koracijžena@gmail.com, lakše nam je bilo da komuniciramo preko jednog određenog maila, ne da svaka ostavlja svoje podatke za komunikaciju. Tako da za sada imamo 70. I ukoliko se žene, oprostite, ukoliko sad od tih 70 žena, verujemo da će ih biti više, u stvari nadamo se da ih neće, ali s obzirom na odjeke onog istraživanja, očigledno je da je dosta žena prošla kroz to traumatično iskustvo. Ukoliko se pokaže da više žena imaju žalbu na istu zdravstvenu ustanovu, na isti problem, da li onda postoji mogućnost neke objedinjene tužbe? Pa nismo planirali da idemo u tužbu. Mi očekujemo od institucija u okviru zdravstvene zaštite da reši ovaj problem. Dakle, ne rešava se sve pred sudom i mislim da je to mnogo komplikovanije i teže, a da podrška treba da dođe od Ministarstva zdravlja, zdravstvene inspekcije, Lekarska komora bi trebalo da se oglasi, jer su prijave slične. Dakle, osnov toga na šta se žene žale i šta smatraju nekim nehumanim postupanjem je isti, sličan. Šta su najčešće zamerke? Komunikacija je prva stvar, ali ne samo komunikacija, da li vam je neko rekao dobar dan i kako ste, nego ta komunikacija je saradnja sa lekarima i ono na što se žene žale kada dođu, na primjer, u porodilište. To se odnosi da li neko osjeća bol, da li mu je nepoznat taj bol, kakav mu je tretman. On želi da dobije punu informaciju od medicinske sestre, od lekara. Da li može da dođe, uopšte da komunicira sa lekarom? U stvari, da li su oni dostupni u okviru zdravstvene zaštite? To su najčešći problemi koji dovode nekada i do fatalnih posledica. Jer vi ako ne čujete pacijentkinju i ne razgovarate sa njom... I ne znate šta joj je, da, vi onda ne možete njoj ni da pružite pomoć, u stvari. Tako je. Da, i ovo istraživanje pokazalo, dakle, šta je to na što su se žene najčešće žalile. Nedobijanje lekova za ublažavanje bolova, jedna je od stvari. To što vi kažete, ta komunikacija, gruba komunikacija, često vređanje, vređanje u toku samog porođaja. Niko ih ne pita da li žele da koriste određene instrumente poput vakuma ili forcepsa. Dakle, jel pravno postoji mogućnost i da li bilo koji zakon i pravo ove zemlje prepoznaje ovo kao narušavanje osnovnih prava trudnice i na koji način vi tim pravnim pritiskom možete da uradite nešto pa da promenite to stanje? U ovom slučaju govorimo o primeni, u stvari, propisa, o praksi. Imamo propise, imamo zakon o zdravstvenoj zaštiti, imamo zakon o pravima pacijenata, postoji etički kodeks Lekarske komore Srbije koji sadrži neke slične norme kao i zakon o pravima pacijenata. Dakle, pacijentkinje u ovom slučaju imaju pravo da budu informisane kada uđu u zdravstvenu ustanovu. Šta to njih očekuje? Kada su u pitanju tretmani, tu mora da bude puna saradnja. Svaka pacijentkinja ima pravo, kada dobije informaciju, da odluči da li na nešto pristaje ili ne pristaje. Ona može čak i da traži određenu vrstu tretmana. Lekar je tu da joj objasni da li je to za nju dobro, nije dobro, da li će joj njena želja narušiti zdravlje, život. Mora da postoji ta komunikacija. Ne možete samo, na primjer, reći pacijentkinji da ide u svoju sobu, da ćuti, da trpi, da sačeka.
u principu nijedna pacijentkinja ne zna šta treba to tačno da sačeka. Možemo da pričamo i o tom pristanku. Šta znači taj pristanak? To je često veliki problem. Vi možete da vidite da tu postoje određeni obrasci za taj pristanak. I ti obrasci sadrže, na primjer, 5-6 stavki i u tih 5-6 stavki su objašnjeni možda neki tretmani, ali ne znači da taj tretman koji se nalazi na tom papiru se odnosi na tu pacijentkinju. I često smo... Samo da vas pitam, vi kada uđete u bolnicu, u stvari oni vama daju dokument gde vi potpišete svoj pristanak ili neposredno pred carski rez, neposredno pred epidural, neposredno pred korišćenje ovih instrumenata, pacijentkinja u tom trenutku daje saglasnost ili a priori daje saglasnost u trenutku od kada uđe u bolnicu? To je isto pitanje. U kom trenutku dobijete taj papir? U kom trenutku vi razgovarate? Po pravilu bi trebalo da kad imate komunikaciju sa lekarom, ukoliko nije lekar upućen u određeno zdravstveno stanje pacijentkinje, njenu medicinsku dokumentaciju, da nakon razgovora sa pacijentkinjom ona potpiše pristanak. Ali na tačno ono što je njoj ponuđeno. To naravno ne znači da je ona pristala na neke fatalne posledice, ali kad kažu, recimo, pojedini lekari da je pacijentkinja potpisala i pristala je na sve. Ne, ona nije pristala na sve. Ona je samo dobila informaciju o tretmanu, a nije pristala, naravno, da dođe do nekog fatalnog ishoda ili do neke lekarske greške. Nije pristala na sve, nego je samo informisana koji tretman, dakle koja usluga će njoj biti pružena. I taj pristanak mora na vreme da je bude dat. Ne može neko da vam da papir u 3 minuta, da vi to samo potpišete, pogledate i kažete dobro, vi ste dali pristanak, sada je sve gotovo, dakle nećemo to ništa menjati i da ta njena odluka bude, da kažem, neinformisana praktično. Da, ono što je, ukoliko sam dobro razumela, cilj ovog vašeg poziva svim trudnicima je u stvari da se napravi kritična masa, da se izvrši pritisak na institucije. Dakle, naša zemlja ima dobre regulative. To je sada samo pitanje u stvari da te institucije shvate da su obavezne da ih sprovode. Tako je, da, da. To je u stvari ideja. Ako vam se javi 50, 70, 100 žena da imaju sličan ili isti problem, to je već sistemski problem. Znači, sistemski problem u smislu celog zdravstvenog sistema i da na tome treba da se radi. Ko je nadležan? Ministarstvo zdravlja, zdravstvena inspekcija, koja je takođe nadležna ukoliko vidi da u jednoj određenoj zdravstvenoj ustanovi ne postoje uslovi za pružanje usluge, kako god to bilo, da li nema dovoljan broj lekara, medicinskih sestara, da li nema instrumenata, da li su ti instrumenti zastareli. Da, to sam htjela da vas pitam, da li može opravdanje i odgovor institucija da bude premalo kadra, previše pacijentkinja? I to malo pre kada ste rekli, kada kažu idi tamo, nemam sada vremena, ćuti, strpi se, da li opravdanje može da bude da taj lekar je imao 5 hitnih slučajeva od te trudnice koji su obični trudovi krenuli? To ne može da bude opravdanje. To je isto stvar ovih organa koji organizuju, koji daju dozvolu da je neka ustanova u mogućnosti da pruži određenu uslugu. Ako nema dovoljno lekara, to će unapred da se zna. Dakle, sve je stvar organizacije i nekog strateškog pristupa. Mi znamo koliko postoje planovi, u stvari koliko okvirno godišnje može da bude porođaj, koliko u određenoj ustanovi. Pa samim tim bi trebalo da znamo koji su kapaciteti i lekara da u toku jednog dana primi pacijentkinja ili koliko jedna ustanova može da prihvati da bude porođaja. Ili uopšte pacijentke, im sad ovde pričamo o porođajima, u stvari se odnosi i na neke druge usluge. Na sve druge ginekološke pacijentkinje. Dakle, u žižu javnosti ova priča je došla nakon svedočenja Milice Filipović iz Šapca, koja je u porodilištu Narodni front zaista imala traumatično iskustvo kada je zbog nemara zaposlenih u WC-u rodila mrtvu bebu. Ovaj slučaj je zaista zastrašujući. Jel se on razlikuje od svih ovih koje smo mi naveli, od nekih negativnih iskustava? I kada govorimo da li će biti tužbe ili ne, da li žene sa ovakvim slučajevima mislite da treba da krenu u malo ofanzivniji, ozbiljniji taj pravni obračun sa institucijama u kojima su doživjela ovo? I jel imaju osnova? Tako je. Ovo je jedan, da kažem, ekstremni slučaj koji je izašao u javnost. Ali nije jedini, nama su se javile gledateljke. Znači, jedna žena je skupila hrabrosti da to iznese javno, što je dobro, i nekako je ohrabrila i druge žene.
ohrabrila je i druge žene u smislu da znaju svoja prava. Jeste vi adresa i za te žene? I za te koje su imale traumatičnija, ozbiljnija, opasnija iskustva i u čijim slučajevima nije dovoljno samo ovo o čemu smo pričali, stvaranje kritične mase i pritiska, već možda to, ulazak u neki sudski proces. Tako je, moram da kažem samo da je Beogradski centar za ljudska prava prepoznao da ovde postoje elementi nehumanog, nečovečnog postupanja. Dakle, ceo taj tretman može tako da se okarakteriše i da su me oni pozvali, eto prosto da pomognemo jednoj ženi koja je rešila da to iznese u javnost i da pokrene postupke pred nadležnim organima. Naravno, mi sada pravimo strategiju šta će to sve moći da se radi, ali eto prosto Milica ima našu podršku i mi se nadamo da ćemo uspeti i preko jednog slučaja da rešimo sistemski problem. Ali je dobro što je ona uticala na druge žene da se jave i da ukažu da postoje problemi i u drugim zdravstvenim ustanovama i u čemu se oni sastoje. Da, nadamo se da svi ovi koraci doprinose generalno poboljšavanju slike i da će poboljšati ovu zaista poražavajuću statistiku da svaka deseta žena zbog loših iskustava ne želi da rodi ponovo, dakle, posle prvog porođaja. Ja samo još jednom da napomenem, koracižena@gmail.com je e-mail na koji možete da se obratite ukoliko ste imali slična iskustva koja smo pominjali. Hvala je još jednom što ste govorili za Probudi se. Marina Mijatović, advokatica, govorila za našu emisiju.